Poziv na osvajanje izgubljene slobode, dr. Fuzaro obrazlaže rečima, citiram: jednom kada bude shvaćena stvarna suština današnjog evrokatskog lagera, neosnovano nazvanog Evropa, treba izraditi strategiju reakcije što ima za primarni zadatak mišljenja i delovanja oslobođenje naroda koja se ugnjetavaju putem ekonomskog nasilja i osuđuju, kao u slučaju nesrećne Grčke, na istinski genocid finansijskog tipa. Kao što je ispravno primetila filozof Bogdana Koljević, potrebno je osvojiti demokratski suverenitet naroda unutar nacionalnih granica, tako da politikum preuzme kontrolu nad ekonomikumom, koji je danas depolitizovan i uzdignut do visine božanstva. Sa ponosom ističem da je jedna dama, žena, filozof uzela učešće u današnjem naučnom skupu. Dozvolite da vam predstavim doktora Katarinu Majstorović, docenta na Visokoj školi za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo. Dobar dan. Ja sam danas puno puta čula reč moral, etika, etičnost. U prevodu je bilo pominjano. Ja sam rešila ovako da počnem. Etičnost ne postoji. Nisam rekla, najradije bih sada završila, izgovorila ovu jednu rečenicu i izašla. Međutim, to je izraz mojih emocija povodom prisustva na ovom skupu, povodom mog angažovanja inače u životu, povodom mog poziva. Tako da bi bilo totalno diletanski i ovaj skup bi izgledao krajnje nihilistički kad bih to uradila. S druge strane, ovde su govorili jako poznati i jako plodni, ako ne akademici, samo ono i pisci. Bilo bi, pošto mene niko od vas ne poznaje, sem par mojih profesora koji su ovde, bilo bi s moje strane jako diletanski da to uradim. Ja sam etičar i sad ću da se vratim na tu prvu rečenicu da malo kažem šta imam o tome. Etičnost ne postoji, znači ni moral ne postoji, ni etika ne postoji. Dakle, kad bih rekla moral ne postoji, onda bih jednu totalnu glupost izrekla, jer je moral jedna društvena činjenica koja karakteriše društveni odnos među ljudima. I tu nisam ja merodavna da kažem kako stoje stvari. Tu smo svi mi merodavni. Etika ne postoji, takođe bi bila jedna potpuna neistina, jer ajde da kažemo od Sokrata negde možemo da lociramo početak etike i bavljenja ovom činjenicom društvenih odnosa kao što je moral. Dakle, a s druge strane ja bih obesmislila svoj poziv kad bih rekla etika ne postoji, pa šta onda ja to radim? Etičnost ne postoji, znači nema brige za moral. Nema brige za prioritet moralnog razloga u odlučivanju. Ne postoji briga društva, ne postoji sistematska posvećenost objašnjenju mesta moralnosti u prirodi čoveka koji je prvenstveno dostojanstveno biće. To nam se desilo sada sa aksiološkog aspekta, sa aspekta vrednosti. Podvuklo nam se negde, pazite koliko je to krupna stvar, kad nam se podvuklo da jedan okvir razlabavimo toliko da ne vidimo šta je kriterijum. Mi nemamo kriterijum i kada nemamo kriterijum, mi nemamo u odnosu na šta da poredimo naše postupke, pa prema tome ne znamo. Mi smo, kao čula sam dosta puta danas, pričali ste, mi smo atomi. Mi smo atomi u Brownovom kretanju. Bukvalno, mi udaramo kao u fliperu. Nemamo pojma šta nam se dešava u tome svemu. Kada nemate vrednostni okvir, vi imate tu situaciju među ljudima. Dakle, nemamo predstavu da li je nešto dobro, da li je loše, da li je bitno da nešto bude dobro ili da nešto bude loše. To je ta nebriga za etičnost među ljudima. Profesor, odnosno kolega Fuzaro je pominjao i objasnio je da naše društvo izgleda otprilike ovako, to društvo neoliberalnog kapitalizma, moram malo da pogledam. Dakle, to su izrazi koji su bombastični i sjajni. To je društvo koje karakteriše monoteizam tržišta. Dakle, tržište je taj jedini bog, ta jedina paradigma racionalnosti kao homo economicus, kao ratio economicus. Znači, to je jedini parametar prema kome se ravna bilo kakva vrednost. To je tržišna vrednost i jedina koja ovde figurira. Onda čuli smo, ja sam zapravo pročitala, nihilizam žurbe. Čovekov život izgleda kao jedan nihilizam žurbe, u kome ti zaista nemaš prostora da misliš o okviru, zato što se baviš
dešavanjima unutar tog okvira. Znači, pokušavaš svoju egzistenciju da osmisliš, a pošto je to toliko iscrpljujuće, ti onda nemaš uopšte potrebu niti mogućnost da osmisliš neku drugu realnost, da vidiš da postoji neka druga alternativa. Ti se nalaziš u tom loncu u kome se fino krčkaš, ne pitaš se ništa i posle toga zaspiš, obališ se od umora, zato što nemaš mogućnost da bilo šta drugo. Potpuno imamo ukinut taj filozofski schole i ne samo schole, nego i neku mnogo banalniju stvar, a to je jedna umnost ljudske prirode. Znači, mi smo potpuno dehumanizovani kao ljudska bića i kad smo tako spušteni na taj nivo, mi nemamo mogućnost da provirimo iz svog tog lonca i da vidimo ili skoro smo gotovi, makar to da vidimo. Država u kojoj se sve to dešava je mnogo daleko od ove, čak i ako hoćete, neoliberalno opisane države. To je, na primjer, Nozick lepo predstavio kao jednu minimalističku zaštitnu agenciju. Šta to znači? Uzimam ti minimum slobode da bi ti pružio nešto što se zove zaštita tvog života, tvoje imovine. Znači, to je zamisao kako država nastaje. Ali ti uzmem samo minimum slobode. Ovde je država glomazna, ovde je država partijska, ovde postoji mnogo policajaca koji motre na nas i raznim nas zabranama artikulišu. Umesto da nas puste da budemo ljudi, oni nam artikulišu razne zabrane u kojima nam poručuju da mi ne možemo da budemo ljudi i da ne smo se slučajno drznuli da budemo ljudi. Etika takvog sistema i takvog društva je etika utilitarizma. Ja sam zapravo dobila zadatak danas da malo prozborim na tu temu, dakle da pričam o kritici utilitarizma. Ja ću to sada da otprilike skiciram samo. Dakle, negde Kant, koji predstavlja potpuno suprotnu poziciju u odnosu na ovaj etički sistem, kaže nešto ima ili svoju tržišnu vrednost ili ima svoje dostojanstvo. U etičkom sistemu utilitarizma nemate ovo drugo što ima dostojanstvo, imate samo tržišnu vrednost. U jednoj rečenici, utilitarizam i nije etička teorija. Utilitarizam ne funkcioniše na način vrednovanja postupaka, jer to je osnovna zamisao etike. Dakle, imate postupak o kome se izjašnjavate, da li je ispravan, da li treba da ga učiniš, da li postoji vrednost koja se zove dobro i kako nju artikulišemo i šta možemo od naših postupaka da preporučimo za dalje delovanje. Dakle, to je ta preskriptivna dimenzija etike. Ovde nema ni reči o tome. Šta hoće utilitarizam? Utilitarizam kaže, zalažem se za to da postupak bude ispravan ukoliko on doprinosi maksimalnoj mogućoj sreći ili maksimalnoj mogućem zadovoljstvu maksimalnog mogućeg broja ljudi. Dobro, znači, pazite sad, odjednom imamo skok. Dobro je ono što doprinosi sreći, a šta doprinosi sreći? Uspešnost u ostvarivanju ciljeva. Znači, jedna potpuna pragmatičnost. Zatim, ako vam ja sada kažem da sam vas namerno oborila zato što me to učinilo srećnom, ili da sam vam namerno naudila da ja dobijem posao umesto vas zato što je mene to učinilo srećnom i pritom vam kažem da je to dobro i da je to poželjno ponašanje, vi biste se svi nasmejali. To možda ima veze sa mojom srećom, sa mojim hedonizmom, ali nikakve veze nema sa mojom moralnom ispravnošću. Dakle, to je u stvari domen hipotetičkih imperativa. Ta sreća i taj hedonizam po prirodi ljudi teže sreći i hedonizmu. Ali moral, odnosno etika, nemaju veze sa našom prirodom, oni su stvar našeg uma. Znači, potpuno se brka nivo instinkta maltene sa onim što je nivo uma. Zato i ne čudi što ova etička dimenzija potpuno izostaje. Mi smo zaboravili šta to znači. Dalje, u utilitarizmu, sad pitate se čija sreća, najvećeg mogućeg broja ljudi, čija je to sreća i šta znači ta sreća? Ako je moja najveća sreća da zalivam neku saksiju koju ovde nema, još gore, svaki dan u isto vreme, recimo u 5 sati, ja se osjećam zaista srećnom i ispunjenom, ali neko od vas bi možda mogao pronaći lek za neizlečivu bolest. Hoće li neko od nas da kaže, vi ste zaslužniji da budete srećan, a ovaj drugi čovjek je manje zaslužio da bude srećan? Znači, kako sameriti u ljudskoj prirodi, kako sameriti te stvari? Naravno, tržišno, i utilitarizam funkcioniše kao tržišni kalkulus i kaže se utilitaristički kalkulus. Tako ta fraza i postoji. Zatim, u utilitarizmu se potkralo takođe mogućnost da vi sa stanovišta etičke teorije nemate mogućnost da zabranite kažnjavanje nevinih, niti bilo koji drugi vid manipulacije.
Zato što niste sposobni da poštovanje dostojanstva kao vrhovne ljudske vrednosti uspostavite univerzalno. Dakle, da važi za sve ljude asimetrično. Ako je meni bitno da postignem efekat zastrašivanja, ja ću da kaznim nevinog čoveka jer će to da mi donese najveću korist u datom trenutku. Znači, javna kažnjavanja jesu utilitaristički podržana. To je jedan nonsens sa stanovišta, ako hoćete, etičkih intuicija. Ne treba nam da čitamo ništa. Kaznite nevinog, nek strada jedan umjesto njih 20. Zatim, najstrašnija stvar, i ja sam ovdje htjela u stvari o tome da govorim, jeste što u ovako osmišljenom konceptu etike nemate mogućnost da imate poseban položaj moralnog aktera. U kom smislu? Utilitarizam stalno hoće da proklamuje tu nepristrasnost, to interpersonalno vrednovanje, mogućnost da se ponašate u svom ličnom životu kao neki nepristrasan posmatrač i da tom objektivnošću, odnosno nepristrasnošću, vi postižete jedan standard, bilo je reči danas ovdje o standardima. Hajmo ovako, ako iz ove prostorije ja želim da spasem u slučaju, ne daj Bože, nekog zemljotresa, nemam proročkih sposobnosti, ne brinite, hoću da spasem po instinktu nekoga koga poznajem i ovdje najviše volim, da li bi mi neko od vas rekao da je to nesuvislo, jer nije, za Boga, nije objektivno. Nisam nepristrasno postupila. Primjer koji jedan vrli poznati kritičar utilitarizma, zove se Williams, navodi, tiče se, na primjer, hemičara koji konačno dobija priliku da zbrine svoju porodicu, da dobije posao svog života, ali da se bavi dizajnom bioloških oružja. Međutim, on je naravno pacifista i onako kor pacifista, dakle u njegovoj suštini jeste da se protivi tome. On bi morao da prihvati tako nešto, jer sa stanovišta utilitarizma nema nijedni razlog da to ne prihvati. Iako njegova suština, ono kako on svoj identitet kao čovjek određuje, glasi: ja se protivim ratu, ja ne želim da doprinesem činjenici koja postoji u društvu, a to je da ljudi ponekad ratuju da bi nešto osvojili. Još jedan primjer, ako čovjek koji je u jednom plemenu, na primjer, osuđen na smrt, može da ubije, dobije izuzetak i kaže ovako: možeš da ubiješ jednog, a da spaseš ostalih 20. To ti je danas ekskluzivno pravo. Šta ćeš ti da uradiš? Naravno, sa stanovišta preživljavanja je pod znacima navoda korisnije da on uzme i bez razmišljanja da ubije njih 20. Ali kako ćete vi objasniti tu vrstu kalkulusa i staviti ga u terminologiju dobra i poželjnog postupka? To prosto ne ide. Ovo sve što govorim su činjenice jedne etičke teorije, ne priče koju razmenjujemo svakodnevne, novinskog članka i tako dalje. Znači, utilitarizam, s druge strane, kao posljedica svega ovoga, jeste podržavanje koncepta negativne odgovornosti. Znači, ja sam odgovorna i za ono što sam dopustila da se desi, što sam posmatrala, ali sam mogla nešto ipak učiniti. Međutim, ja sam bila nemi posmatrač i kao takva, negde, naravno, da postoji jasna razlika između onoga koji je nešto učinio, to je akter moralnog čina, i onoga koji nije ništa učinio. Jer zamislite kakva bi sudbina Edipa bila da je samo pomislio da uradi ono što je zaista uradio. Znači, tu mora da postoji jasna razlika između toga šta je moralni akt i šta su samo želje i koji je status takvih stvari. Poenta priče, ovakva skaradna i lažna, odnosno pseudo, ako hoćete, baš je pravi izraz, pseudoetička teorija služi sasvim lepo u ovom društvu neoliberalizma i odatle potiče taj problem, jer društvo morate da osmislite, društvo funkcioniše po svim tim aktima koje mi dobijemo, ali morate da ga osmislite. Ovakva teorija vrednosna osmišljava jedno društvo i osmišljava ga skaradno. Kao u obrazovanju, neko je pominjao Lisabonski akt ovde. On je zapravo predvorje Bolonje. U tom Lisabonskom aktu jasno stoji, malte ne, da je vrhunac stručnog kadra koji mi treba da proizvedemo, taj, ajde da kažem, menadžer na benzinskoj pumpi. Htela sam nešto mnogo pogrdnije da kažem. Dakle, ako je to vrhunac koji nam je potreban, onda naravno osmislimo obrazovni sistem tako da on proizvodi obuke
Nemamo obrazovanje, mi smo u zabludi, ovo nije uopšte obrazovni sistem. Mi imamo edukacije, to je jako popularno. Kad god vi završite neko svoje formalno obrazovanje, vi imate dalje obuke koje vas tu ganjaju da budete podobni, kompetentni za ono što obavljate. I sistem je potpuno nepotreban. Društvene nauke u tom sistemu vam nisu potrebne, nikakav direktan doprinos one ne daju, oni vam smetaju. E pa isto tako utilitarizam, dakle sa tim takvim etičkim stanovištem, šta radi temeljnije? I to je jedna bazična ovako opasnost koja nam se, nije više opasnost, to se desilo, što vi kažete, vi smo na rubu provalije. Potpuno nas je otrgao takav način funkcionisanja društva, nas je potpuno otrgao od našeg ličnog moralnog ja. Nama se desilo da u toj zaprečenosti, preokupiranosti svakodnevnim obavezama mi više uopšte ne vidimo vezu između nas samih, pazite koji je to besmisao, i ono što se zove moje moralno ja. To se može nazvati moralni integritet. Utilitarizam, i to jesu prigovori o ovoj etičkoj teoriji, stari su, dosta su, puno su stari, prosto me čudi da to negde nisu saznali, oni koji nisu hteli da saznaju. To su prigovori integriteta, dakle nema mesta za moralni integritet. Ono što je posledica tako nečega jeste da je ovo društvo u velikoj meri društvo moralnih nakaza. Svi smo imali ta iskustva, pogledajte svoja lična iskustva. Znači, ja nije samo da neću da uradim nešto što je loše, nego nemam ni pojma da treba da uradim nešto što je dobro. To je jedna stepenica iza. To je ta opasnost i to je ta velika prevara neoliberalizma u kojoj se mi nalazimo. Sve to izgleda kao kod Rawlsa u toj teoriji pravde. On govori o jednim divnim izrazom, veo neznanja. Znači, mi se ovde sada nalazimo u jednom velu neznanja koji nas o vlastitoj moralnoj prirodi. Prioritet moralnog razloga više uopšte ne postoji. Znači, ne možete mi objasniti da ako je moj, kako bi rekao Williams, bazični projekat, ako moj čitav život se vrti oko činjenice da zalijevam to cveće, da ja nemam pravo to da radim. Kako ćete da mi objasnite? Znači, vi odlučujete u svom ličnom životu onako kako vi smatrate da je ispravno u odnosu na vrednosti koje su afirmisane i dišete zajedno s drugim ljudima koji to takođe znaju. Sad, postoji potpuno, čitav skup pojmova etičkih ovde dolazi kao nepotreban. Naprimer, pojam poštovanja, pa usko skopčan sa pojmom slobode. Pazite, u alternativnim etičkim teorijama, pričam o one koje nisu utilitarističke, na primjer u Kantovoj etici, Kant je rigorista, krajnji, on ne dozvoljava da osjećanje imaju bilo kakvu moralnu vrednost i to su prigovori ovoj teoriji. Međutim, osjećanje poštovanja je izuzetak. Šta to znači? Šta je to osjećanje poštovanja? To je poštovanje prema moralnom zakonu. Kako to izgleda? Pa ne izgleda, ja sam na osnovu različitih svojih iskustava i činjenica videla kako se ljudi ponašaju i onda sam naučila da je to dobro ili da je to loše. Ne. Poštovanje prema moralnom zakonu znači, postoji jedan princip, taj princip pripada umu, to je umski princip koji nema nikakve veze sa našim iskustvom, to je pre svakog našeg iskustva i ja pristajem na to da taj princip vodi moj život. To je nešto mnogo veliko. Pa prema tome, osjećaj poštovanja je zapravo pokušaj da se um sam sa sobom izbori za motiv. Pazite koliko je to velika stvar. Znači da, osjećanje, ali to osjećanje se bori za to da naša umska priroda pobedi, da dođe na videlo i da kažemo mi smo dostojanstveni jer smo ljudska bića, jer se rukovodimo prema nečemu velikom, a to je princip. Toga nema, utilitarizmu toga uopšte nema. Takođe sloboda. Sve vreme se priča u tom neoliberalizmu koji je, kažem, skopčan sa ovakvom etičkom teorijom o slobodi. Što više priča o slobodi, to nigde slobode više nema. To je jezivo. Kakvu slobodu mi ovde imamo? Mi imamo jedino slobodu da ne budemo moralna bića. Pogledajte, kako god je nešto na tu temu pokušao ili progovorio, nije bio shvaćen, on je filozofirao, evo nas. Uskučenoj egzistenciji, u egzistenciji koja te svodi na nivo stvari, koja te potpuno dehumanizuje,
ti nemaš nikakav izbor. Svi izbori ti se svode na tržni centar, to nisu izbori. I to možeš da gledaš sam. Ovde, kada je reč o... Potkralo mi se, nešto sam drugo htjela, ponelo me. Dakle, nemate slobodu izbora. Sa druge strane, kako vi možete da se odreknete tog svog moralnog integriteta? Da li uopšte postoji mogućnost nas, evo, svi smo ovde ljudi sa dostojanstvom, da li je teorijski i praktično izvodljivo da mi kažemo ja sam moralna nakaza? Teorijski nije. U smislu, gde god postoji mesto za etičku koncepciju koja nije utilitarizam, ajde, opet ću se pozvati na Kanta, postoji savršena dužnost prema sebi, koja kaže ti ne možeš učiniti ništa sa svojim moralnim ja što bi ga uništilo po prirodi stvari, jer je ta dužnost savršena, jer je iznad svih ostalih, jer je pre svih ostalih dužnosti. A šta onda može da se desi? Pa može da se desi ovo što se desilo. Dakle, da te neko drugi nekakvim mehanizmom hleba i igara koji je totalno skaradan, ove naše igre u našem današnjem društvu su totalno skaradne, navede na to da ti postaneš odvojen od svog moralnog ja, da postaneš biljka, da ne razmišljaš, da budeš bez tog okvira, bez ikakve predstave o tome da to igra neku moralnu ulogu u tvom životu. A kamoli da je to ključ tvog ljudskog dostojanstva. Šta mi možemo da uradimo? Sad, to je bilo malo, kako vi rekoste, retoričko pitanje. Šta u toj situaciji mi možemo? Možemo kao pojedinci da budemo svesni toga da li nam se to dešava ili nam se ne dešava. Kažem, teorijski je nemoguće da se od toga odreknemo, ali kome to koristi? A povodom ovog drugog možemo mehanizma da se odupremo tim njihovim igrama koje nam nude da bi od nas napravili ovo što jesmo. Mi smo jedni klonovi koji žive u tom nihilizmu žurbe. Pa prema tome, ovo je moj mobilni telefon, on je dobio masku Vriska Munkovog. Sad, moja ideja, pošto ja imam otklon prema tim društvenim igrama koje idu preko društvenih mreža, a pošto smo mi ovde pričali o deci koje idu u osnovne srednje škole, ono što je jedna mala akcija i sladak predlog, pokušajte da ih nagovorite da u ime svog kvalitetnijeg obrazovnog sistema ili obrazovanja ili kako god upakovali tu priču, zarad svog slobodnog mozgića, da mogu njime da misle, bace na jedan dan ovaj mobilni telefon. Vi koji radite u školama, pokušajte u svojoj porodici da napravite otklon od ovog mehanizma hleba i igara, odnosno od ovih igara koje su potpuno besmislene. Ovo je sredstvo jedne bezličnosti, ja sam ga koristila i licemerno nešto pričam, ali pokušajte, to nek bude neki znak. Ja bih završila... Svi ste pominjali Orvela, ja sam nešto htjela da udovoljim našem gostu, pa sam se dosetila Cicerona, koji je nepresušan izvor inspiracije i za eseje i za naučne radove i uopšte. To su neki prvi vek, o tome se radi, o tom periodu. Čovjek je bio izuzetno šokiran jednim vladarom Sicilije koji se zvao Veres, i koji je pokušao da opljačka građane Rima, uzeo je neki ogroman novac i on je pisao te čuvene govore protiv Veresa. Kao to je bio zapravo uvod u mnogo poznatije delo koje se zove O dužnostima, u kojima Ciceron pokušava da vaspita prevashodno svog sina i oni su usmereni kao jedan panegirik moralnosti i tako dalje. U ovim govorima protiv Veresa zanimljivo je. Znači on se obraća jednom pljačkašu. Naravno može da se obrati zato što živi u društvu u kome je osnovano da pljačka nije u redu. I sada kaže, ja tužim njega u ime opšteg dobra. Znači ne u svoje ime, ne u ime ljudi koji su oštećeni, nego ga tužim u ime opšteg dobra. Zašto? Zato što je najveća katastrofa, zato što nekolicina mogla bi da bude ubeđena da sud može da donese odluku odbacujući poštovanje istine, integriteta, čestitosti i dužnosti. Znači, najveća katastrofa da bi možda neki od njih pomislili da sud razmišlja na način Nitkova. I on je hteo time u stvari da pokaže kako borba za bolji Rim podrazumeva
borbu u kojoj bismo morali da se pozabavimo vrednostima moralis i humanitas, i to su zapravo dva izraza koja prvi put i nailazimo kod Cicerona. Eto, ja vas pozivam da se i mi na neki način obratimo tom Veresu i za početak da bacimo ove igre i svoje mobilne telefone da isključimo na dan. Hvala lepo. Ne znam koliko sam kompetentna, ali samo sam htela jednu ispravku. Ako možda vas čudi što nema nikog od predstavnika vlasti. Dakle, moguće da je naš gost, pošto je to stavio na blog, da je on pozvan, da ga je pozvala Vlada Republike Srbije, možda je on pomislio da smo mi Vlada Republike Srbije, ali neka smo to u senci. Dakle, Vlada Republike Srbije nema nikakve veze sa ovim događajem, isključivo je to Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije, i dva ministra su ovde bila danas pozvana, ministar prosvete koji se nije čak ni javio, i ministar kulture koji se fino javio i rekao da ne može da dođe.